Ruška, što se tiče vas, navikla sam da ste vrlo direktni i da ste britki na jeziku. Ja ću odmah da pređem na glavnu temu. Mionoša, Stanislav i Maja. Znaš šta, da, ako pređeš na glavnu temu, onda ću ja da prvo pređem ja na glavnu temu. Meni je samo žao što me učesnici ove divne elite ne mogu da saslušaju. Kada bi mogla da uđe makar na jedan sat, onda bi im prvo rekla da ih podsjetim šta to beše ljubav, jer oni to ne znaju. Zatim bi ih podsjetila šta to beše lepo vaspitanje. Onda bi treća stvar na koju bi podsjetila šta to beše drugarstvo. Onda četvrta stvar šta to beše učiti neke škole, biti obrazovan, biti lepo vaspitan. Peto bih ono što slušajući ne gledam stalno, ali pošto me godinu danas i me zvala i posle godinu danas sam došla ovde. To je živa istina. Vi ste gošća koju sam najduže zvala u emisiju. Ne postoji. Ja sam odrasla u nekom potpuno drugom vremenu, u jednom sjajnom vremenu, vremenu nežnosti, kada je poljubac za laku noć bio mnogo erotičniji nego probuditi se sa strancem u noći. Kada nije postojao sek na eks, nego je postojalo neko udvaranje, neko približavanje. To su bili neki dani. Srećna sam što sam svoju mladost i ceo svoj život provela u takvom okruženju. Tako da ovo sve što se dešava ne bi mogla da pravo ti kažem da komentarišem. Jer prvo da počnem od muškaraca, svih redom, da ih ne imenujem. Muškarac koji legne sa devojkom i radi ono što radi, posle dva dana i posle pet dana počne da je pljuje najstrašnije. Gde su ti pravi muškarci, ti dasovani koji su umeli da vole, koji su umeli da budu ostavljeni i koji nikada ni jednu ružnu reč nisu rekli sa ženom sa kojom su bili. E, pa Ruška, vredelo je čekati vas godinu dana. Ja sam vas i zvala da mlađa publika čuje ove mudrosti. Da me oni čuju, da im kažem. Ali ja, pošto sam urođeni optimista, Nada zna. Da sam urođeni optimista, znam da će se vratiti do neko vreme nežnosti i da će se pojaviti taj muškarac koji prvo ume da voli. Ne mora da bude ni mnogo mlad, ni mnogo bogat. Ne mora da vozi automobile, da nosi neke satove, firmirane stvari, ali da bude intelektualac, da bude nežan, da bude duhovit i najvažnije je da ume da voli. Kada ume da voli, ne bi mu dozvolila ništa drugo da radi. E, to ste lepo rekli da ume da voli. Vi ste često išli između ostalog ispred vremena, vaša kultna rečenica Dobro jutro lutko, i sami ste rekli da su vas negde tek sada shvatili šta ste imali time da poručite. Trebalo je 20 godina da prođe da shvate šta je Ruška htela da kaže, a sada me čak i klinci obožavaju, pošto ja tu stanujem blizu škole i blizu nekih akademija. Na TikToku sam glavna zvezda, oni citiraju te sve moje izjave, jer su počeli da shvataju. Šta to zapravo znači? Da, šta je u stvari, ako ne voliš sebe, šta je ljubav? Ako ne voliš sebe, ne možeš da voliš ni nekog drugog. Jer sve te tvoje frustracije, ja posmatrajući ove mlade ljude, sve ružne reči koje oni upućaju jedno drugom su u stvari oni sami. Njihova nezadovoljstva, njihove frustracije, a meni je najžalije što se raspitavaju te generacije, jer su to geni. Kažu da su geni se prenose na kolena na koleno. Ja sam od mog oca nasledila da obožavam književnost, da sam bila đak generacije. Moja majka je bila lepotica, bila je njena prababa, mi je bila dvorska dama. Ja sam uspela da posle tri srećna braka sama odgajim svoje dete, koja je jedna pametna, divna žena, srećna udata, imam i unuka. I u stvari sam najsrećnija žena na svetu. Radim posao koji volim, radim na televiziji koju volim, volim sebe, volim ceo svet, a najvažnije od svega, kad meni moja ćerka napiše,
zahvalna sam Bogu što si mi ti majka. Ove mlade generacije treba da misle šta će se dogoditi kasnije.